Pozdrav svima i dobrodošli u novu epizodu podcasta Ozarenje u kojoj ćemo razgovarati o savremenom svetu, ali kroz jednu malo drugačiju prizmu. Svi volimo da uključimo televizor i ne znamo da nam radi, obično tako i kažu ljudi, pa evo, ja volim da uključim televizor, nešto da mi se čuje u pozadini. A sa nama današnji gost je čovjek koji radi na televiziji, koji poznaje dobro televiziju i poznaje kako sistem funkcioniše. Gde nas vodi televizija i kako zapravo utiču mediji danas na obrazovanje društva. Naime, još nekada davno, mlađe generacije se i ne sećaju, čuveni Marko Ristić, istoričar, teoretičar književnosti, ambasador Jugoslavije u Francuskoj, ali i veliki komunista, je pokušao da napiše svoj doktorat upravo na to kako novi mediji utiču na ljudski razum i kako zapravo čovekova svest se preokreće kroz medije. Tada u to vreme, doduše, postojao je samo radio, tek je televizija bila u povodu i razvijala se, a ono što je danas interesantno, pored televizije imamo i taj čuveni internet i još čuvenije društvene medije. Sa nama čuveni gost Nenad Matejić sa Informer televizije. Dobro nam došli i hvala vam što ste došli kod nas. Uvijek se na takve reči kaže hvala vam što ste me zvali, a ja volim kad razgovaram sa svojim gostima, posle upoznavanja kažem hajmo sada sa reči na dela. Tako da, rekao si da ja poznajem dobro televiziju, moram da ti kažem da priznajem da taj televizijski posao učim i mislim da koliko god neko znao takvu temu i takav posao, nikad ne može biti zadovoljan, nikad ne može reći sam sebi, ja sve znam, jer to je posao koji se razvija pred našim očima. I tu moraš stalno da budeš, da hvataš korak, inače ako uđeš u neko samozadovoljstvo, može ti se desiti da se probudiš negde zapostavljen u nekom ćošku, budžaku i da vidiš kilometrima napred gde su drugi odmaglili dok smo plandovali ili u nekom samozadovoljenju bili sami sebi dovoljni. Tako da televizija je posao koji se uči, koji se dešava, razvija, a kad si rekao televizija, ja sam, ne znam da sam to negde pokupio ili sam možda i sam smislio ili sam uočio da je, kao nekada što su se ljudi pre okupljali oko vatre, kad si ti rekao volim da mi televizor bude upaljen stalno, sad se ljudi okupljaju oko TV-a, on je ta centralna naša neka stvar u našim kućama, verovatno je bio i svemoguća stvar dok se nije pojavio internet. Pojavom interneta televizija je malo tu dobila neku, ne mogu reći sekundarnu ulogu, ali mobilni telefoni, tableti, računari, internet, društvene mreže su na neki način preuzeli taj neki primat, to neko božansko prvo mesto koje je televizija kao televizor imala. Iako televizija i dalje je veoma jak medij, veoma utican medij i nikako ne sme biti podcenjen. Znaš zašto sam te pozvao? Izvolite. Prva stvar, radiš na srpskoj televiziji Informer. Hvala Bogu. Koja je toliko osuđivana. Kako osuđivana? Od različitih struktura i grupa. Čekaj, zar nismo mi većina ljudi koji podržavaju Informer i Informer se obraća stvarno svima, istina, ali mislim da, sad ja branim, ali stvarno mislim da manjina jedna ljudi, kao odrođena od Srbije i srpstva, ljudi koji hoće valjda nekome da se, ne znam nija, preporuče time što će popljuvati svoj rod, svoje korene, svoju zemlju, svoju državu i postati neko drugi. Mislim da su oni velika manjina u našem društvu, a da većina voli i podržava Informer. Možda ali su glasna većina. Brojke gledanosti pokazuju, mada i blokaderi gledaju Informer. Verovatno, čim su upućeni kojeko. Jeste. Naravno, paziš, moje mišljenje treba pogledati sve. Znači, treba pogledati pa odabrati. I zato sam i želeo da pričamo o tome, da pokušamo da pokažemo ljudima u zaključku, a namerno ga sad govorim unapred,
da smo mi vlasnici daljinskog, a ne da je vlasnik daljinski nad nama. To je prva stvar. A druga... To bi trebalo svi da znaju, znači oni koji, sad Informer, znači oni koji gledaju Informer, ja se sećam, pre tako bilo priča za Pink, znaš, gde god ta neka lažna elita, ja stvarno ću je nazvati lažna elita, ali ne vidim razliku, čak šta više, da budem, da se loše izrazim, nema te razlike, čak su i u mnogim stvarima i manje sposobni i manje elokventni od tih ljudi, nas, pošto su napravili tu pobedu u društvu, tako da mislim da te podele su apsurdne i one ne postoje ni na koji način. Upravo to, ali nekako ostaje činjenica da oni svim silama pokušavaju nešto da naprave, da izvrše tu što veću podelu, što dublji jaz među ljudima i upravo ono što bih želeo i da pričamo o tome jeste o toj važnosti medija danas. Jer, znaš, postoje ove nove mlade generacije koje dolaze, pa evo, i zato je drugi razlog zašto sam te pozvao, ti si sada već malo starija generacija, pa se sećaš i perioda kad je postao jedan program na televiziji, kad je, mislim da si to godište dok je još uvijek bila crno-bela televizija. Naravno. Ja sam malo mlađi. Sećam se kad su prvi televizori došli, među ljude, u zgrade, pošto smo mi kao živjeli u zgradi, onda bio je taj običaj da se ljudi okupljaju u kući gde je taj televizor jedan bio, znaš, i onda tu se komšije okupe, sticajem okolnosti, kod nas su se okupljali, sad zašto tako, nema veze, nećemo ulaziti u te, ali jeste, toga se sećam se prvog programa, drugog, onda šokantnog uvođenja trećeg programa. Da, treći, čuveni, najbolji od RTS-a. Sećam se i kad se pojavila Color televizija, tako da, a boga mi, u novinarstvo sam učio na pisaćoj mašini i dok se još dok su novine bile baš onako prozor u svet. I eto, to su ta neka vremena. Kažem ja da nisam pogrešio. Da. Spomenuo si novinarstvo. Novinarstvo je zapravo kičma, stub, kičmena moždina, mozak same televizije i naravno bez tehnike i tog spoja tehnike i novinarstva ne bi ni bilo televizije. Ali kako teče ta priča novinarstva i njegove uloge u jednom društvu koje teži da bude demokratsko? Evo vidiš, meni je ostalo malo pre u sećanju da sam ja, za razliku od ovih ljudi koji prave te podele, koji se izdižu u te neke lažne elite i koje evo danas smo gledali već godinama, jedni druge proglašavaju za prvake, šampione, pisane, znaš, ja tebi, ti meni, i tako, oni žive u tom nekom veštačkom okruženju, misleći uljuljkani u te neke svoje lažne kvalitete, misleći da su neka elita, ali evo, ja sam rekao, ne postoji ta podela, mi kao pričamo za sve, tako isto i što se tiče novinarstva, mi ne delimo to, ja nisam u toj grupi koja deli ljude na krezube, na glupe, na one kojima treba oduzeti pravo glasa i ne znam, na tu neku minimalnu nazovi lažnu elitu koja misli da valjda treba svima da kroji kapu. Sad, naš prilaz tom, znači mi šaljemo poruku svima i pokušavamo koliko god možemo da kao na neki način uverimo ljude, čak i da kažemo, zavedeni ste, pogledajte šta vam rade, ponašate se kao pioni u partiji nekoj koja je već unapred odigrana, po šablonu nas vuku u poteze, po šablonu će vas baciti u smeće. Kada kao korisni idioti poslužite toj namer, znači, mi na jedan jednostavan način pokušavamo da kroz to prođemo i da svim ljudima objasnimo, kažemo da se dešava jedan prljavi napad, jedna perfidna igra u kojoj, nažalost, onaj koji je osnažio te neke minorne grupe u našem društvu, igra na račun, to je taj fluid kroz koji oni uspevaju, na račun mržnje. Jer oni znaju da postoje Srbi kojima će biti važnije da komšiji crkne krava, a da možda ustoji da komšija crkne, nego saznanje da ga na taj način pokušava
da zloupotrebi, okupira jedna imperija koja živi, koja se hrani našom krvlju, koja se hrani našim znojem i našim mukama i kojoj ne odgovaramo nikakvi drugačiji no na kolenima. Da, koliko se to novinarstvo, a ti si dosta dugo godina. To je znači naša poruka u ovom trenutnom bitisanju, u ovom trenutnom, ovom momentu našeg grada i naše države i našeg naroda. Koliko se zapravo taj moment, ta poruka promenila od recimo 90-ih, 80-ih pa na ovamo? Jer sećamo se, zašto to pitam? Ja ću reći svoje ime. Da, reci. Upravo zbog svega onoga što nam se desilo, jer evo vidimo isti ljudi koji prave blokade, koji izlaze na ulice, to su isti ljudi koji će reći da je Republika Srpska genocidna, da je Srebrenica genocid, dobar deo njih, da se ogradim, ima i onih poštenih, a zavedenih, koji će reći da ne znam, Srbi nemaju prava da postoje u Hrvatskoj i koji će rado ići na more u Hrvatskoj, iako ne žele da znaju da su se tamo desile velika zverstva i zapravo pravi genocid je bio na Srbima, a ne na Hrvatima ili Bošnjacima, i da su Srbi u tim okolnostima branili svoje ognjišta. To je prva stvar. Pa jedan narod koji je najviše stradao i nad kojim je izvršen genocid, to su Srbi. A sad mi se sudaramo sa tom nečistom silom koja ne samo za ova pitanja ima nameru da izvrne, da preokrene stvarnost, gde žrtvu prikazuje kao agresora i agresora kao žrtvu. To smo se uverili. I ta igra i dan danas postoji. I nažalost, postoje ljudi koji znaju za to, a namerno deluju, ali većina ovih koji pričaju to su korisni idioti, kako bih nazvao. Ljudi koji ne razumeju, ljudi koji nisu izvukli pouku iz 5. oktobra. Jer evo, ja sam rekao, reći ću svoje ime. Mi smo bili toliko, kako bi rekao, ajde kao Evropa nas zove, naš Sloba, nije, razumeo, profulao je, pravio greške i stvarno kao tada je bilo, ajde kao to da uradimo i Evropa, sve, međutim, ta Evropa je slagala Srbe, ajde sad da ne vraćamo se mnogo, ali u principu veliki deo ljudi koji su učestvovali u 5. oktobru je izvukao pouku. Ja mislim da jeste, jer mi imamo sada, na primjer, Antića, imamo Lečića, ljudi koji su bili tu, Čeda iz nekih razloga, ali nisu perjanice sa ovima. I imamo ljude koji su izvukli pouku iz toga i rekli su, brate, ovi nas lože da se tučemo između sebe, a nikada nam nisu ništa dobro učinili, još nabeđuju ove svoje kao halfove igrače da kao tu im učine uslugu, pa da kao neka Srbija pod njihovom komandom odrekne se kolevke svoje, na primjer. Pazi sad, ajde možda da mi to i uradimo, ali reci mi jedan primjer, ko je to nešto uradio u svetu tako? Ko? Ja ne znam. Idu Englezi da se tuku oko Falklanda na drugu stranu planete. Ali to nije njihovo. Pa, razumeš, ajde neka Ameri daju Teksas, Meksika, mislim, nemoguće. Sjećam se zadnjeg spora Hrvatska i Slovenija. Slovenci su molili Hrvate, karikiraću, dajte nam 10 km prolaz da imamo kao izlaz na otvoreno more. Pritom Hrvati su dobili od Titove Jugoslavije čitavu obalu Jadransku, to je zločin, ali ajde, dobro. Oni nisu dali, to je išlo dotle da ih Evropa smirala, htjeli su da pucaju jedni u druge. A onda se neko od nas naiđu i onda krenu da ubeđuju neku ekipu kod nas, kako mi trebamo to, samo priznajte, odrecite se, pa ćete super biti, dodajte tome i genocid, koji genocid? Dobro, vidi, stvarno je bio rat taj i stvarno ljudi su u punom smislu pokazali da je homo sapiens, što i jeste, najkrvoločnija zver. Mislim, stvarno su u punom smislu pokazali i ja sad ne bi merio čiji je zločin bio veći, čija je suza majke neke bila teža, znaš, stvarno je bilo užas. Mislim, meni su ljudi pričali šta je tu najluđe bilo. Kaže, kad padne mrak i kad uđemo u rovove, ti ne znaš ko je ko, jer svi pričaju isto. Razumeš, isti jezik. I rokamo se, koljemo se. Kaže čovjek da je nestalo municije, tukli bi se kamenjem kolika je mržnja bila. Znači, ovi su uspjeli to i sad, kako bi rekao, mi smo stvarno iz tog rata pokušali da izvučemo neku pouku.
I pouka je ta da ovima koji nas guraju jedni protiv drugih, Srbija nije ni na kom mestu. I da oni stvarno nemaju nikakve, to je moje mišljenje, znači nemaju nikakve, shvataše, dobre uloge za nas. Ne bi da širim paniku, ali tu mi je neka njihova krajnja tačka u tom osvetničkom porobljavanju Srbije, kao svođenje Srbije, na nivo beogradskog pašaluka. Pa da. Ali, znaš šta, meni... I mi to nećemo, mi znamo za jadac i mi ćemo se boriti da tako ne bude, a našim korisnim idiotima poručujemo da stvarno da vide gde im je majka Srbija, da vide ko su im stvarni baba i deda, da vide gde im je zavičaj i da to neće biti nikakva Evropa, niti ih tamo čeka nešto, nego odakle su potekli tu da napravimo našu Evropu i da kao takvi živimo kroz sve ovo što nam se priprema i što će doći u budućnosti. Da, znaš šta me interesuje? Na koji način novinar postaje alatka za manipulaciju u politici, a gde je njegova lični moment da zadrži tu novinarsku samostalnost, da zadrži iskrenost, da zadrži onaj moment da novine, to jest novinarstvo služi prvenstveno tome da informiše građane, a da zaključke, da saznanja i tako dalje od dobijenih informacija ostaje na samim građanima, odnosno korisnicima medija. Uvek kad me neko to pita, ja prvo na početku kažem ono što sam shvatio, naučio za mnogo godina bavljenja novinarstvom. To mi je jedini poziv kroz ceo život. A to je da stvarno je tako, znači kakav si čovek, takav si i novinar. I tu nema ni ovako ni onako. Znači, ako ti u životu foliraš, ako ti u životu lažeš, praviš neke svoje egzibicije, takav si i u novinarstvu. Ne postoji više mogućnost da ti kao novinar samo izveštavaš. Jer u principu možeš, ali od novinarstva se traži malo više. Neću da vređam ljude, ali hoće ljudi da im neko u koga veruju, za koga su uverili da je dobronameran ili da je znalac ili da im sažvaće materiju. Da. Mislim, sažvaće. Znači da, kao što si ti rekao, da izvučemo zaključak. Da na neki način pomognemo u rasuđivanju između dobra i zla. I tu je ta neka, kako bi rekao, ključna uloga novinara da ne nanese nikome zlo. To pričam o dobronamernom novinarstvu, ali mi smo, evo sad ćemo preći na drugu tamnu stranu novinarstva gde mi znamo da mediji itekako u tim svim nekim zapetljancijama koje imaju nameru da povrede, opljačkaju, ponize, omalovaže, unište neke ljude i neke narode, itekako imaju važnu i ključnu ulogu. Sad, ako novinar uđe u tu priču, ako novinar postane oružje u psihološkom ratu i u, kako bi rekao, pokušajima, evo, kao što se nama dešava, obojene revolucije, sprovođenja nekih, onda je to novinarstvo, ja bi više rekao kao da si ti postao vojnik neki u nekoj vojsci koja pokušava da porobi, nametne i, ne znam ni ja, ostvari neke ciljeve protiv nekog naroda. A najgore je ako to radiš protiv svog naroda. Da. U tom kontekstu, da malo govorimo o tim vojnicima kojih je mnogo, dakle nije samo u Srbiji. Evo, Reuters je, mislim, početkom 2000-ih na kraju priznao, i to je bila jedna velika afera, da su zapravo finansirani od britanske vlade, od tih britanskih službi, da bi uticali na, tako ću reći, blago, da bi uticali na različite stavove i na različita javna mnjenja u mnogim državama. Vidi, to sam možda i zaboravio da kažem. Nije ništa čudno, nije ništa loše, nije neuobičajeno, šta više, da određene medijske grupacije, određene televizijske mreže, određeni internet portali, određena udruženja
novinarska podržavaju nečiju politiku. Ali onda ti stvarno na neki način afirmativno podržavaš neku politiku. Nas su preučili, i čak mislim da, nisam provjeravao da li još uvijek piše, ali u statutu novinarskog udruženja kažu kao kad novinar počne da se bavi politikom, onda više nije novinar, no je kao u propagandu. Ali to nije toliko loše. To nije toliko, jer većina novinara ima kao svoja saznanja, razmišlja o tome kako pomoći svom narodu. I ja mogu da kažem za moje kolege i lično u svoje ime, na primjer, bar što se tiče Informera, mi u velikoj većini u toj novini, na toj televiziji, na tom portalu, mi stvarno verujemo da je Aleksandar Vučić i njegova politika korisna i može da donese dobro ovom narodu i ovoj zemlji. Ali šta je loše? Loše je ako stvarno imamo neke ljude koji, podržavajući određenu političku grupaciju, emituju, na primjer, dezinformacije i postaju oružje u propagandnom ratu protiv svoje zemlje, u ovom našem slučaju, ili protiv neke druge zemlje. Ali ti ne smeš i ne bi trebalo da objavljuješ lažne vesti. Ti ne bi smeo da objavljuješ zlonamerne vesti, ne bi smeo i ne bi trebalo da ideš dotle da kao potpuno si svestan da objavljuješ laž koja može izazvati teška nedela, krvoproliće ili šta. To je već jedna vrsta novinarstva koje stvarno ne bi trebalo ljudi, da novinari koji su novinari, ne bi trebalo time da se bave. Nego da to rade neki eksperti vojni, na primjer, ne znam nija. I čak mislim, ja ga nisam upoznao jer nije u Informer dolazio ili ne znam, bili smo mi u onome Glasu javnosti, nekom jedinom opozicionom u slobino vreme. Ja sećam se te Glas novine, javnosti. da. Svi smo bili, velika većina iz Informera, Vučko, tako je. Da. Ali dolaze takvi eksperti, za te, nazvaću ih nastrane, zlovesti, dolaze po nekim redakcijama i obučavaju novinare kako da izazovu što veći haos, kako da pokušavaju da radikalizuju neke situacije i u najgorem slučaju, mislim stvarno, sad da kažem, krvoproliće u Kijevu je izazvala lažna vest o tome da su policajci pretukli devojčicu neku koja je umrla. Pogrom na Kosovu izazvala lažna vest gde su albanski mediji i ovi engleski zapadni mediji pustili vest da su Srbi psima naterali albanske dečake u vodu koju su se udavili. Naravno, to ništa nije bilo istina, ali je šteta napravljena. Groznu štetu krvoproliće mogla da izazove vest o smrti dečaka u Valjevu, gde su mediji ti kao čitav dan, čoveče, ja kažem, pa pogledajte, znaju da nije istina, znaju da je demantovano. Čitav dan su puštali tu vest sa zlom namerom da radikalizuju proteste i da izazovu krvoproliće. To je nešto što novinari ne bi trebali da rade. Ali to je nešto što nije samo kod nas, to je nešto što postoji, pa ja mislim o tome sam čitao kod ovog profesora Reljića u njegovom medijskom bukvaru od 19. veka, iz 1800 i neke godine su Amerikanci koristili takve lažne vesti u propagandi. Čak je najpoznatiji bio njihov što sada dodeljuju tu čuvenu novinarsku nagradu, famozni novinar koji je samo proizvodio lažne vesti, čuveni Pulitzer. Da, lažne vesti starije još. Mislim da su otkad je čoveka i veka puštali lažne vesti. Mislim da su lažne vesti bile u opticaju pre Kosovskog boja. Znaš, bukvalno lažne vesti su se na sve načine koristile. Koliko smo puta čuli, oklevetan. Okleveta je lažna vest. Pa da. Znači, to se koristilo od kad je sveta i veka, samo se ta kleveta i ta lažna vest i, kako bi rekao, ta zla namera da plasiranjem te priče izazoveš neke loše reakcije, samo se menjao način na koji se ona prenosila. Znaš, kao nekad na pergamentu, nekad glasovno, nekad onda je došle su mašine, pa kao štampom, leci, pa onda, ne znam, nija televizija, pa radio, pa internet, a sad ove monstruozne, ove paklene društvene mreže. Kad smo kod njih,
Ti si lako tu klevetu, mislim lako, ti si nekako imao vremena nekada tu klevetu da spereš, da dokažeš istinu. Međutim, sada je toliko ubrzano upravo tim društvenim, ja ih zovem mediji, zato što su već prerasli formu mreže, jer su otišli mnogo daleko. Ti danas, jer si izbombardovan i od strane ovih klasičnih medija i od strane društvenih mreža, sa svih strana ti dobijaš te klevete, dobijaš. Mislim, danas će svako snimiti mobilnim telefonom neki događaj i može ga opisati na 1000 načina. Znači, prosto, na koji način se danas izboriti, jer prosto ti da bi napravio danas kvalitetnu vest, kao i nekada, tebi treba vreme. Tebi treba da sedneš, da pokupiš podatke, da pokupiš izjave, da saslušaš obe strane, pa da sve to posložiš i za to ti treba vremena. Treba ti jedno sat, dva, možda čak nekad i više, jel tako? Da se to sve lepo uklaviri i da se to predstavi javnosti. Međutim, zašto kažem sat, dva? Zato što to često onda postane nebitna vest. Zastarelo već. One ostave svog traga, one naprave štetu. Naravno, kad se boriš protiv lažnih vesti, moraš da ih demantuješ i sve to, ali ključna stvar, zašto sam rekao malo više vremena? Zato što je ključna stvar u borbi protiv dezinformacije, u borbi protiv lažnih vesti je poverenje. Znaš, kada ljudi imaju poverenja u tebe i kad ti stekneš poverenje, pa makar to bilo na neki način ograničeno na grupaciju kojoj se obraćaš, jel? Pa eto, sad kao šta god priča Informer, ovi blokaderi će reći, aha, lažu, ali dobro, imaju ljudi koji će i da čuju nas i koji će da čuju šta smo mi njima objasnili, kao što svaki dan objašnjavamo i stičemo neku vrstu poverenja, kako grupno, tako i pojedinačno. I zato mislim da je najveća stvar u borbi protiv dezinformacija poverenje koje čovek stiče ispravnim radom, koji čovek stiče pogodcima. Znaš vidi ga, pogodio je jednom, pogodio je drugi put, pogodio je treći put. Pa taj čovjek priča istinu. Daj da ga čujemo šta on kaže o tome. Kao što neko voli, evo pomenuću i ovog glavnog urednika Informera, Dragana Vučićevića, koji stvarno je postao neprijatelj broj 1 ovih blokadera, jer je stalno ruši Sneška. Svaku njihovu laž on je demantovao. I stvarno je tako bilo. Tako da mislim da je poverenje najbolji lek protiv lažnih vesti, protiv klevete, naravno uz demante, jer dobro je da čovek koji je oklevetan da kaže, da izađe i da kaže svoje šta ima da kaže. Najlošije je ako čovek koji je oklevetan ćuti. Jer time u toj utakmici ti sebe stavljaš u neki zapečak, u neki podređen položaj i dopuštaš ovima da i dalje pletu tu kao zavereničku neku zamku oko tebe. Sad, uz toj galami, jer videli smo, tu je bilo i psovki, i vređanja, i polivanja vode, i tuče, i jurnjave sa policijom, i čuda neka, da li može neki da se sada desi miran razgovor i miran ton? A video sam pritom, da dodam i samo i taj moment, u jednoj od vaših emisija video sam da je upravo vaš urednik glavni Vučićević izbacio podatke da ste vi čak izvali opozicione lidere i predstavnike opozicije da dođu da kažu svoje stavove. Pa, znaš kako, naša sreća u ovoj nesreći je ta što ovi blokaderi, da ih tako nazovem, sad se to tako iskristalisalo, pričamo o toj grupi ljudi, nažalost, možda smo trebali da pričamo o Beogradu na vodi, možda smo trebali da pričamo o razvoju, o tome sve, o naučnom centru koji se formira, o pravljenju tog Beogradskog oka, o onome svemu lepom, o Expu, ali evo sad mi pričamo o toj grupaciji koju ja zovem, istovećujem sa najezdom skakavaca. Ali naša sreća u toj nesreći što su oni što jednostavno su u tom svom nastojanju da budu neka sila u tom pokušaju nasilnog promene vlasti u našoj zemlji, oni su toliko predvidljivi, jer oni deluju po tom šablonu. I nama je
uslovno rečeno ovako i da predvidimo šta će da, ja smo to već videli, i šta će da urade i kako će da se ponašaju i na koji, i mi možemo uvek da ih sačekamo na nekom mestu i kažemo, ej, okej, ajde, razmisli već jednom, Srbija je naša kuća, Srbija je naša, ajde da svoje te nesuglasice rešimo među nama. Neće tebi onaj Picula, ja sam malo kopao, nema Picule, imaš Pikulu, nema Tonina, imaš Antonija, a Antonije Pikula je pokatoličeni i romanizovani Srbin, gde ta nama Evropa šalje model kako bi mi trebali da budemo, znači da mi budemo da se jeli to i da pucamo po svojima, pošto je Tonino, Picula, a nema Picula nikakvih, imaju Pikule, pošto je Pikula to kao srećan i veliki ratnik što je pucao po svom narodu, valjda naš, tako to je taj model koji mi trebali da budemo, ali mi hoćemo da kažemo tim ljudima, nemojte, ako je nešto sporno, ako je ne, dajte rešit ćemo između nas, nemojte da budemo moneta za potkusurivanje, nemojte da nas porobljavaju, nemojte da porušimo ono sve što smo napravili. Dobra strana, kad si već pomenuo tog dotičnog čoveka, dobra strana tih društvenih medija je što sad možemo da vidimo malo pa neki iz Hrvatske, žitelj Hrvatske i žitelj Bosne izađe, namjerno ne govorim po nacionalnoj osnovi, izađe pa pokaže neku pradedovu ikonu sa tavana koju je pronašao. Ako znaš onih par slučajeva, javno su na TikToku, čovjek je izašao iz Hrvatske, iz grada nekog na Primorju i pokazuje, evo ja našao osto zatečen šta je ovo, kad upravo to, pokatoličeni Srbin, a da to nije ni znao. Pa, mi trpimo, ja sam sinoć, primjer, imao emisiju sa gospodinom doktorom Nikolom Žutićem, koji kaže, ja sam radikalan u tom smislu, ali ime emisije sam dao po Vukovom jednom istraživanju koje se zove Srbi svugda i svi. Srbi svi i svugde. Tako nešto. Ono u principu na sve strane Srbi i svi su Srbi. Da. I stvarno tako po dokumentima ti vidiš da je tu bio taj jedan veliki narod. Ono što nas tu, kako bi rekao, veže jeste jezik. Jer gde ideš i razumeš ljude, to je tvoj narod. Gde dođeš ne razumeš ljude, to su tuđi. Ali taj narod koji priča taj jedan jezik je pretrpeo tog jednog neprijatelja koji vreba stalno i gde imamo tu romanizaciju, Vatikan. Da. I onda evo, tu smo mi došli da ti kažeš 1-2, ma velika većina. Iako mi baš kad pričamo o tome po dokumentima, znači čitamo dokumenta koja su napisali neki Nemci, neki Hrvati, kao nazovi, neki naši stari ljudi gde kaže, evo, ovde u Dubrovniku svi su pričali srpski. Srpski, da. Da, u Hrvatskoj ono kao zvanični jezik skoro bio latinski i kao Mađari su hteli da bude zvaničan mađarski, a kaže svi su pričali srpski. Tako da ništa to nije čudno što oni izvade tu poneku ikonu, više je njih, ali ćute. Ili možda čak zato što su morali ili zato što ih je sudbina tako nanela, onda imaju tu mržnju prema svom bivšem narodu i rado bi taj bivši narod da istrebe, da isto kao oni budu, da ih ne bi više grizla savest i da ne bi više imali teške snove, nego eto svi ćemo da budemo sluge Rima. I onda sad mi je lakše, mogu da spavam na miru. Samo da dodam još i činjenicu da to ne zaboravimo zbog ovih mlađih ljudi koji gledaju, koji nisu prisustvovali tim ratnim sukobima i dešavanjima, a danas govore o nekakvoj genocidu u Srebrenici. Alija Izetbegović, vođa muslimana u to vreme, čovjek koji je pokrenuo rat u Bosni, se pre rata izjašnjavao kao Srbin, musliman. Tako je. Sve do tog njihovog čuvenog svemuslimanskog sabora u Sarajevu, 1992. godine, kad je sam osporavao taj svoj naziv Bošnjak, mada je posle tokog rata postao i sam Bošnjak. Toliko govori o njima. Reče doktor Žutić, i to Bošnjak je srpski naziv. Upravo, jedna staroslovenska odrednica. A jesu, mislim, to se zna.
naravno, ništa mi ne izmišljamo, jesu, kako bi rekao, taj narod muslimanske veroispovesti pre nego što je od Tita dobio veliko slovo. A kad kažem veliko slovo, u Jugoslaviji, ovoj Titovoj, muslimani su bili narod. Da. I pisani su velikim slovom, iako je musliman verska odrednica. Da. Ali znači muslimani, znači ljudi koji su bili muslimanske vere, imali su dve mogućnosti, ili da budu se izjasne kao Hrvati, ili da se izjasne kao Srbi. Kao Srbi, da. I Alija je kao takav se izjašnjavao kao Srbin. Kao Srbin, da. Čuveni je profesor Srbin musliman Salih Selimović, ima o tome šta da kaže. Ali da se vratimo medijima, zašto smo malo i otišli na te ratne sukobe, zato što je upravo u tim godinama... Pa, ratni sukob, ta Srebrenica je, kako bi rekao, je samo jedna u nizu te kampanje protiv Srba i srpstva, gde si ti trebao da satanizuje Srbe šta god radi. I kad smo na početku pričali o zloupotrebi medija, o snazi vesti i kao informacija, mi smo kao ta strana u tim ratovima bili najcrnje satanizovani. Dezinformacijama i medijskom kampanjom koja je bila, Srbi su bili crni, tako su nas predstavili u Evropi, u svetu. To je bila tolika mržnja protiv nas, a samo zato što se Sloba nije uklopio u njihove kako bi rekao, želje i naređenja, nego on kao, on je stalno vikao, mi smo u pravu. A mi jesmo bili u pravu, ali to što si u pravu ne znači da ćeš sutra dočekati zoru, Da, Sloba je stalno išao kao samo onako i vikao da smo u pravu. A da li misliš da smo možda i tu malo u to vreme medijski podbacili, jer evo... Mogu li još samo nešto oko genocida? I tu dezinformaciju, tu priču, gde je kao jedan naš heroj, Ratko Mladić, čovek koji nije okaljao ruke, nije okrvao, znači, apsolutno, gde je predstavljen kao, ratni zločinac, sve to, tu priča o genocidu, ona je potrebna novoformiranoj bošnjačkoj naciji. I gde ovi kao vlastodržci u Bosni, nemajući šta drugo, a pokušavaju da izgrade bošnjačku naciju na priči o stradanju. I tu je kao njihova ta neko vezivno tkivo, jer kao bi rekli šta mi, Bosna, evo Srbija, evo Hrvatska, ali priča o stradanju, ovom vavilonskom, da. Tu je kao ta, i onda je kao to tako zaživelo i onda se kao tako traži da mi to isto priznamo, ali ja ne mogu da shvatim da neki ljudi mogu da misle da će time što će priznati tako nešto, optužiti svoj narod za tako nešto, da će time doneti boljitak svojoj deci sutra. Znači, priznaš ratnu varku, priznaš propagandni trik. Upravo taj moment a nije samo to jedan bio trik, prvi trik, veliki Mislim, prvi jesu trik. Kao ljudi stradali, ali mi smo tamo evidentirali da se stalno sahranjuju i drugi ljudi, da imaju čak i upisani neki ljudi koji su živi. U svakom slučaju žao mi je tih ljudi, da ne bude da sad mi stvarno žalimo žrtve. Naravno. Ti ratovi da je bilo pameti, možda se ne bi ni desili. Ali desili su se, ali to ne znači sada da trebaju Srbi koji su najviše stradali sada da budu kao najveći krivci. Upravo bih tu podsjetio na jedan zapravo prvi veliki zločin. Mlađi opet se i ne znaju za to, i na čuvenu tu prvi put kada su Srbi ocrnjeni kao veliki zločinci i tako dalje, čuveno bombardovanje pijace Markale. A naravno, pa vidi, što sam rekao... Gde je baš bila propaganda velika. Ta zla sila se čak u porobljivanju i u svom imperialističkom kao nastojanju porobljavanja sveta i naroda i država, oni čak repriziraju sve na Rusiji. Kada oni su provocirali, sad mi pričamo Markale, ali i to su radili u Rusiji, na primjer. Oni su provocirali tamo u Donjecku, Lugansku, 7 godina su bombardovali tamo narod. Pokušavali da ih unište i sve to. I samo da izvuku da Putin krene, da ga isprovociraju da krene. Kad je krenuo, ono je krenula lavina mržnje prema Rusiji, kao, znaš, sve spremljeno, i onda smo postali svedoci kako iste
kako bi rekao, ajde ulično štosove, iste fazone, iste prevare, iste, znaš, kao kod nas je, ne znam, Srebrenica, ovamo je ova Buča, tamo kao masovni zlo, ali, mislim, jedna je stvar razlika, Rusija nije Srbija i Putin nije Sloba. Tako da tu su, ali može se videti to, šta je propagandni rat i propaganda je u ratu ima veliku ulogu, jaku ulogu. Mi smo to osjetili i dan danas osjećamo. Osjećamo, da. Kad smo kod tog momenta propagande, da li postoji način danas da mi ovakvi, mislim, kad kažem mali, mislim kao mali narod, jer pa nema veze. Zaista pa jesmo u odnosu na neke upravo to. Da li jednom malom narodu, a mislim da je cela Evropa, da je polovina Evrope ugrožena, naročito ovih malih zemalja kao Srbija, kao što je Mađarska mala zemlja, kao što je Slovačka mala zemlja, Češka, pa i Poljska se ubraja, iako je ogroman narod i ogromna zemlja, ali vidimo da su i oni gurnuti u stranu. Da li mi kao generalno tako mali narodi imamo šanse protiv tolikog monopola propagande u medijima i tog narativa koji može očas posla da se tako izbaci odjednom? Najvažnije u opstanku nekog naroda je narodno jedinstvo. Ako bi narod bio jedinstven u svojoj borbi za opstanak, onda nikakva propaganda, nikakvo zlo ne može da ga dirne, jer bi branili jedni druge. Sad samo zavisi, zemlja je onoliko ranjiva koliko su ljudi, narod njen, koliko je, kako bi rekao, jedan sa drugim, koliko se bori za tu slobodu, za očuvanje svoje zemlje, svoga naroda. Tako da, ne znam, što se tiče ovih svih zemalja okolo, vidim, na primjer, Poljska. Poljska je već ušla u taj neki narativ ratnog sukoba, oni se baš ovako žestoko spremaju, ne znam zašto, ali eto, valjda opet ta mržnja, ta nečista sila, tako ću je zvati, koja je gura Poljsku u sukob sa Rusijom, koristi to neko vekovno trvenje između katolika Poljaka i pravoslavnih Rusa. I boga mi, uz Baltičke zemlje, ne daj Bože, ali skoro da su pripremljene, čak tu se dešavaju provokacije, Ukrajinci šalju dronove iz baltičkih zemalja u napade na Rusiju. Rusi to neće da trpe, ali kad budu Rusi kao razvalili jednom nekom raketom to mesto, dakle se lansiraju dronovi u baltičkim zemljama, sva će kampanja krenuti od toga da je Putin napao baltičke zemlje i da Evropa mora da ide u rat protiv, i tu će Poljaci biti, baltičke zemlje, verovatno Finska koja traži da se nuklearno naoruža. Zašto to pričam? Zato što mi ne delimo tu sudbinu. Naprotiv, mi nećemo da delimo tu sudbinu. Mi verujemo da bi u stabilno rukovodstvo, pokazalo se ko je stabilan, ko odlučuje razumno, u stabilno rukovodstvo, u stabilnu vlast, vladu, uz jaku vojsku i neko spasonosno jedinstvo unutar naroda, mogli da opstanemo kao neutralni i da se ne mešamo u to krvoproliće, u taj užas i pakao koji se sprema. Ja ne znam zašto, ali sprema se. Znam i zašto, ali mi nije jasno, ali mi je to jasno. Kad smo rekli, zašto oni to rade, pa i njihovi će da ginu, onda ukapiraš da oni koji to rade, njih nije briga ni za njegove, ni za naše. Ni za koga i nije briga. Nekako nismo mrdnuli od Napoleona, bar što se tiče Evrope. Egalite, fraternite, liberte. To je parola kojom su krenuli da osvajaju Evropu. Evropu, da. Ali ono što iznenađuje, to je da postoje u toj Evropi, videli smo i primjeri da jedan premijer, jedan ministar vojske tamo po tim baltičkim zemljama izađe i prosto vidiš u medijima da jednostavno on plaši svoje ljude. Znači on izađe i sa izjavom očigledno spremajte se za rat, treba vam, ne znam, da imate u kući baterijsku lampu, ovo, ne samo oni. Skoro taj narativ širom Evrope. Znači da se to jednostavno pronese kroz medije kao tako. Prosto ostavlja čoveku pitanje, pa stani malo, a gde je više tu istina?
Znaš, ono Pilatovo pitanje, šta je istina? Pa mi moramo da budemo svesni i da znamo da onog trenutka kada mi primetimo da se nešto ružno kuva, da je već skuvano. Tako da, zašto to pričam? Da bi imali te ljude koji šire taj narativ o ugroženosti, o pripremi za ti njih moraš da postaviš. To je neki jedan period gde ti instaliraš svoje figure da bi svoju igru sproveo u delu. I taj period traje. I mi nismo svesni, zato što mi kao Srbi i kao naša vlast mi nismo nikad vodili takvu politiku, imali takvu spoljnu politiku, mi nismo nikad težili da se širimo, da porobljavamo narode, mi nikad nismo izvlačili naše bogatstvo tako što smo pljačkali druge. Bilo to kao fraternite, egalite, liberte ili demokratija, mislim, pričam izgovore, za uzimanje neke zemlje, za pljačku te zemlje, za izvlačenje resursa, a neke zemlje, neke imperije, neke sile zla, ajde kako god, oni rade na tome dan i noć, oni na tome rade vekovima, oni tako postoje, oni već imaju planove i oni te planove, nezavisno od toga ko je na vlasti, sprovode. E sad, ko te planove pravi i ko te planove u stvari sprovodi, to je već priča za drugu neku emisiju, ali stvarno, mi bukvalno ponekad ličimo na, znaš, onaj sindrom kuvane žabe. Da. Kad staviš žabu u hladnu vodu i kreneš da upališ ringu. Dogrevaš. I ona ništa ne kapira. U trenutku kad je već na kraju života, kad krene da ključa, ona skapira da je već skuvano. To je, mislim, gotovo je. Gotovo, da. Tako da, nadam se da mi nismo kuvana žaba, ali hoću reći, mi te situacije primetimo kad naš ono već dođe dotle kao ide rat, kao naš. Ali neko je te ljude doveo da bi mogli te lutke na koncu i nama se traži to, da umesto čoveka suvereniste kome je interes naroda i srpske države na prvom mestu, a ne interes Brisela, i kod nas se traži da se izvrši ta promjena i da se stavi, da se dovede vlast lojalna Briselu, koja će sve kao sva htenja, sve brige oko naroda i države staviti u drugi plan i izvršavati naređenja od ovih mastera, od tih sila, kako bi rekao, nečistih, koje, evo, evidentno spremaju Evropu za neki suludi rat protiv Rusije, gde kao unapred pričaju kako će čovek koji je na čelu najveće države na svetu, koja ima 9 vremenskih zona, koja ima bogatstvo, koji ne znaju šta će sa zemljom, koji će kao nešto da napadne nekoga, njemu treba nešto. U duše, treba mu Kaliningrad, gde bazira Baltičku flotu. I oni znaju da mu je to ono mesto kao gde osetljivo i moguće ta kriza, evo, već NATO trupe vežbaju pokušaje blokade Kaliningrada. To je ovo mesto Königsberg bivši, gde samo onaj Suvalki koridor je veza sa Rusijom. To je ovako kao baš neurotično mesto, a koje je naoružano do zuba bojevim glavama, Baltičkom flotom. To Rusi nikad neće dati, ali ovi to već pokušavaju da isprovociraju, tako da vidjet ćemo šta će se tu desiti. Uglavnom, kako bih rekao, da bi spravio tu politiku, priču tipa idemo mi u rat, spremajte se, dajte vojsku, moraš da postaviš svoje figure. A oni su figure postavili. Tu i tamo im smeta im Fico, smetao im je Viktor Orban, imali su u Rumuniji, vidiš šta se desilo, imamo kod nas čoveka koji brine o narodu i o državi, a ne o interesima stranaca, tako da... Nadam se da će ovaj novi Peter krenuti Orbanovim stopama, jer ipak se odrastao je uz Orbana i uz njegove ideje, a vidim da mu već Evropa i preti pomalo, tako da vidjet ćemo, bit će zanimljiva Mađarska za posmatranje u tom kontekstu. Pa, ja očekujem da će on slepo da izvršava ono što mu ovi budu naređivali. Da, ima tu još jedna geopolitička važnost, to je kontrola Dunava. Da, ali u takvim okolnostima koje imamo, sad pojavljuje se Vučić koji ljude konstantno upozorava na mogućnost rata i sa druge strane imamo naše medije koji ga proglašavaju
svakakim imenima i smevaju. Nemamo naše medije. Pa, Dobro. pod znacima navoda. Da, neke medije pod navoda, da, za neke. koje se vidjelo da jesu oružje u rukama nekih drugih interesnih grupa. Kako reagovati na to? I onda imamo i vas na Informeru koji podržavate to što govori Vučić i javno predstavljate, i onda opet sa druge strane pojavljuju se određene grupacije ljudi koji možda verujući takvim medijima koji su navodno naši, žive od naše zemlje i u našoj zemlji, a sve rade protiv ove zemlje. Oni su registrovani u inostranstvu. Ali ljudi sa koji zadatkom. Ljudi koji rade primaju platu u Srbiji, to hoću kažem, a rade protiv. Pa svašta se tu dešava. Nisam htio da te prekidam, ali kad si rekao mi podržavamo, mi verujemo u to što Aleksandar Vučić radi. Nije to naš podrška kao tipa sad sam došao Informer, sad ja moram... Meni niko ne govori šta ću da kažem tamo. Naravno, mislim, postoje neke odrednice gde smo mi razgovaramo, ali u principu veliki deo ljudi koji radi u Informeru, veliki deo veruje u to što radi Aleksandar Vučić. Ja mogu, evo sad, ajde, nismo se ovde našli da vršimo propagandu za predsjednika Vučića, on ima stručne ljude od mene, ali ajde da vidimo kako smo prošli kroz sve neke krize koje su drmale svet, mi smo prošli, čoveče, bukvalno da nismo ni osjetili. Pa koje još uvek i drmaju. Tako je. Ja ti moram reći, mislim, mi moramo biti svesni, u Srbiji se nikad nije lagodno živelo. Dovoljno je što si na takvom mestu, dovoljno je što imaš neurotične tačke, ali stvarno setimo se onih katastrofalnih poplava, setimo se migrantske krize, setimo se epidemije korone, setimo se ovoga sada što nam se dešava. A nigde se nije zaleteo. Setimo se krize oko NIS-a, gde su ljudi plašeći se da ćemo ostati, na kanticama, bukvalno vikali... Mediji su pretili kanticama. Ajde Vučiću, ali i pretili. Ajde Vučiću, otmi od Rusa naftnu industriju Srbije. Otmi. U isto vreme Bugari su aktivirali vojsku i policiju i preuzeli i rafineriju, Burgas i naftnu industriju. Razvlastili su Ruse. Kao rekla Evropa, kao sankcije, gotovo. Ovaj nije to hteo da uradi. Da. On je tražio rešenje. I na domake rešenja, dobro, sad verovatno bi bilo to rešenje već sad da se nije promenila vlast u Mađarskoj, ali u svakom slučaju verujemo da će on naći rešenje, jer do sad je nalazio rešenja. Ali kao šahista, kao čovek koji je hladne glave, razmišlja i vuče poteze. Upravo, ja mislim da ih ključna reč... S druge strane imamo ove, kao što ti je rekao, te medije za koje smo se mi uverili prvo da ih vodi ne ova strana ekipa, nego ova kod nas ekipa, ja bih ih nazvao ta lažna elita. Ja bih ih nazvao, zato što ih gledam ih 30 godina i više, gledam ih kako jedni druge ližu, kako jedni drugima daju kao nagrade, kako jedni druge uzdižu u nebesa, a sve ostale kao, znaš, ti ne postojiš, nisi ti. Mi jedini znamo šta je novinarstvo, a pritom u tom novinarstvu koje oni nazivaju, oni su instrument tih nekih zlih sila, oni plasiraju lažne vesti, oni insistiraju na radikalizaciju u našem društvu, oni potpiruju nemire u ovoj Srbiji. Meni to ne mogu biti, koliko god oni pričali da su elita, a znamo da nisu, to meni ne mogu biti dobronamerni ili srpski mediji. Sociolog Slobodan Antonić ih je označio sa latiničnim slovima Srbi. Pa mislim kako god. U tom smislu da... Meni je dovoljno da ti želiš da izvršiš, kad si rekao da postoje ljudi koji veruju u tim medijima, ali ti ljudi se ponašaju agresivno, ti ljudi napadaju druge ljude, ti ljudi ne trpe drugu reč, ti ljudi idu kao čoveče, razumeš, videli šta su radili našim novinarkama, ali nije to samo našim novinarkama, on ne trpi ni komšiju, on ne trpi ni onog drugog. A sve je to zasluga tih medija koji su hteli, radeći, znam i kako i za koga i zašto su sada u sukobu sa novim rukovodstvom, ali nema veze, nije opet tema. Nije tema, da. Ali koji su, znaš, bukvalno bili instrument u rukama te neke zle sile, a oni jadni, kao neki korisni idioti, se zanose da oni kao nešto krasnopisom, neku borbu vode, nešto za nešto. Zašto vodiš? Da vodiš decu svoju u rat protiv Rusije. Zašto? Kao da budemo, kao ne znam,
da vičamo da je bio genocid, da optužimo svoj narod, da se odreknemo babe i dede, da pričamo da mi je baba i deda neko drugi, jeli, ono kao, i to. Zašto? Ne. Zbog čega? U celoj toj priči nismo se dotakli jednog, malo smo zapravo spomenuli, društvene mreže. Društvene mreže. Koji su, opet ponavljam, postali sa svojom veličinom, sa svojom atraktivnošću, brzinom i svim ostalim što pružaju, postali su pravi mediji. Ali mediji koji se ne koriste na pravilan način. Mediji koji su otišli svojim putem i vrlo često su od onoga što bi trebalo da budu, postali izvetoperenje. Možda čak i gore u odnosu na ove profesionalne koji se bave lažima. Pre nego što počnemo da pričamo o društvenim mrežama, mi moramo da konstatujemo da je razvoj društvenih mreža uzrokovao razvoj interneta. Da. Prvo je došao taj internet koji se hvalio slobodom misli, slobodom gde si ti na internetu stvarno mogao i možeš svašta i nešto i da praviš radio emisije, da praviš televizijske emisije i da bukvalno ja taj pojavljivanje interneta poistovećujem sa onim džinovskim koracima u razvoju čovečanstva. Znaš, ono tipa vatra, točak, struja, atomska energija, internet. Da. Sad u tom internetu mi imamo sve to što nam sleduje i kao jedan od zloslutnih delova u razvoju interneta imamo to bujanje, ali baš onako bujanje tih društvenih mreža koje ko korov rastu i sve su jače i sve su luđe i sve su otkačenije i što je još najluđe, imaju sve veći i veći uticaj. Da. Šta raditi? Mislim da u društvenim mrežama, ne znam, izneverila bi se ideja interneta, izneverila bi se ideja te neke komunikacije među ljudima ako bi mi tu uveli neku cenzuru, ali mislim da bi trebalo da se na neki način sankcioniše taj neki govor mržnje. Jer društvene mreže, ok, razmenimo mi mišljenja, znaš, čak i državnici koriste društvene mreže da bi, ali znaš, one uvrede, baš niske stvari, to bi na X-u, na TikToku, već da ne nabrajam šta, moralo bi nešto da postoji. Da stvarno ne može svaka šuša da vređa, na primjer, decu, roditelje, pričam, što su najgore uvrede. Najgore uvrede su kad ti krene po porodici ili da izmišljaju neke priče. Sad, nažalost, evo, nismo mi pomenuli, ali moramo pomenuti, imamo razvoj veštačke inteligencije, gde je potpuno moguće lažirati. Evo ova Meloni, italijanska premijerka ili premijer, jel, Italije? Nema veze. Da, nije. Ona, na primjer, sad je pod tolikim napadom na društvenim gde neke foliraju, to jest falsifikuju neke njene intimne snimke, gde stavljaju njenu glavu na tela drugih žena. I mogu da ti kažem, to je veoma lako napraviti. I to je veoma lako, a vidi, ti kad to vidiš, ti si već onako kao to poprimio. Je li to istina, nije istina, šta te briga, kao što ima dobre, ali vidi, to donekle naš vređa i služi u nekoj vrsti dehumanizacije. Neko će zapamtiti to, ti možeš 5 puta reći, nije to ona, ali, znaš, znamo mi, ali vidi sad kad to krene po ovako širem nekom kadru, znači, koliko su god dobre, toliko su i opasne. Ja bih tu samo dodao još jedan moment. Svi ti ljudi koji prođu kroz takvu vrstu torture, da, užas. Oni imaju i porodice, evo konkretno slučaj Melonijeve, ona žena ima i decu i unuke. Ma užas. Mislim, to mi je sad bio da ne pomenem ovde čoveka koga ja u svojoj za života nisam vidio da je neko toliko napadan kao Aleksandar Vučić. Da. Ja to nisam video, čoveče, pa mi smo, Sloba bio, pa kao Slobo ovo, Slobo ono, nikoga nije pipnuo, niko nije pomenuo mu. Jednom Vučko, kad se bili mi glas javnosti, Marko Slobin dobio dete, rodio mu se sin. Da. I Vučko napisao u glasu javnosti kao rodio se Marko Mali, dao ime, kao ko ima spravu ko dugu devetku.
To je kao ovaj shvatio uvredu, jurio ga, pa šta je to, mislim, benigno, ono, napisao najmoćnija srpska porodica, ovaj je došao, šta najmoćnija, mislim, neverovatno, ali to je tako sad smešno u odnosu na ovo, što se kao, jeli, Vučiću radi svaki dan, gde mu oca, majku, decu, vidi, stvarno, ne znam i jednog čoveka da je toliko uvreda pretrpeo, ali što s jedne strane i govori o otvorenosti našeg društva i govori o tome, ja mislim, u nekoj drugoj zemlji, ma ovi što pišu to što rade, pa oni ne bi jutra dočekali da je to ta diktatura i da je to taj režim koji oni pričaju. Ja bih samo dodao za koliko se zapravo društvo promenilo od tada do sada. Mislim da u slobodno vreme da se, recimo, Mira Marković nije politički angažovala. Šta je bila uvreda u slobodno vreme, čoveče? Ona ne bi bila ni spomenuta. Ja ne mogu da se seti. U tom kontekstu ja se ne sjećam da su nešto mnogo Marka optuživali. Ma zašto? Kao ne, šta, kao niko, ništa. Mislim, tu i tamo, ajde, bilo je nekih insinuacija, tipa vozio auto, trkao se, pa se slupao, pa izazvao saobraćaj, pa nemoj da pričaš, pa nemam pojma, znaš, on kao tamo Madonu drži, ono kao, ko je šta dao pare za to, bla, bla, truć, kao možda kao da li je švercovo cigare, nije, ali niko nije išao, znaš, da mu kaže nije ti Sloba otac ili ne znam, nije napravio te šta radnaš ili kao sin ti je hologram ili čoveče, neću da nabrajam. Najveće uvrede je možda izrekao pokojni Bora Čorba u njegovim pesmama, ali oni su imali politički aspekt zato što su i jedno i drugo bili u politici. I opet tvrdim, Mira Marković ne bi ni bila optuživana da nije bila u politici. Koga god je Bora Čorba pomenuo svojim pesmama, nek bude presrećan. On nikad nije imao naš zlu nameru, nikad se nije osjećalo zlo u tome, nego to je bilo onako jedan nadahnuti izraz, naravno. Možda i u nekom slučaju satira, onako, ali jedna dobro usklađena, odmerena, pevljiva satira. Upravo. A ovo što rade, ovo je čisto zlo. Na koji način bi možda bilo, da li je dobar, kakav je način dobar da se reaguje na tako nešto? Da li opet uvredama? Da li opet iznošenjem, pa optuživanjem drugih nekih za takve stvari, ulazak u neko vrzino kolo? Ili je tu možda poenta cela u tome naći, što kažeš, istinu, ma koliko dugo trajalo? Sad ću ja možda biti tebi smešan, ali možda i neću. Jedini način da se čovjek bori protiv zla, kad sam rekao da je zlo, stvarno mislim da je zlo. A jedini način da se čovjek adekvatno izbori protiv zla je ljubav. Ljubav. A kako tu ljubav širiti i kako ljubavlju pobediti zlo, to je sad stvarno tema da razmišljamo mi i to ako već pričamo o tim uvredama ili nekom direktnom čoveku, znaš, onda tu sednu ljudi i kažu dobro, znaš, ali zar ne radi to, ako već pričamo o njemu, zar ne radi predsjednik Vučić to, Aleksandar Vučić, zar nije njegova svaka pružam ruku, zar nije njegova svaka zovem na razgovor, zar nije njegova svaka da na svaku uvredu odgovori nekim kontraargumentom, ne znate šta radite ili dogovorit ćemo se ili u redu, neka oni pričaju, ja ću izneti druge priče. Tako da mislim da sigurno da se na zlo, kad se odgovori zlom, da je to onda još gore i da se to zlo uveličava i da onda ovima svima koji su krenuli u zlo dajemo još više snage da u tom zlu plivaju jer im to zlo možda i godi i ako ih uništava. Možda je upravo ključna reč cele ove epizode, ali i ranijih priča koje smo ovde imali u ljubavi i u činjenici da malo pogledamo međusobno jedni drugi u oči, nekim drugačijim pogledom i nekom drugačijom emocijom u odnosu na ono, sad ću ja njemu da kažem. Pa mi stvarno, kažem ti, po ovim nekim stvarima koje vidimo da se pripremaju Evropi i u svetu se ne piše dobro. Ja bih voleo da nismo u pravu i da evo sad jedan put svi prestanu s ovim pripremama za rat i sve, ali zašto ja to pričam? Zato što verujem i mislim da bi mi kao narod, Srbi, trebali da pogledamo jedni druge u oči i da kažemo
nemamo preče od ove naše zemlje i od ovoga našeg naroda, ove naše dece, od ovih naših brda i planina, reka, jezera i da kao takvi u jedinstvu i stabilnoj državi i jakoj vojsci uspemo da prebrodimo ovo što se priprema i što je loše, a sigurno da je najvažnija u toj našoj borbi za opstanak jeste razumevanje i ljubav. Ja nemam šta da dodam osim na reč da se okrenemo jedni drugima i da se pogledamo sa tom ljubavlju, pa čak i ovi sad evo trenutno blokaderi i trenutna vlast da se pogledaju i da prihvate poziv više puta koji je bio predsjednika na neki razgovor i na dijalog, jer ja mislim da pametan čovjek bolje je da razgovaramo jedni sa drugima nego da idemo sa takvom mržnjom, jer nas mržnja nigde neće dovesti. Uništit će nas. Upravo to, a takvi su okviri i u zemlji i u inostranstvu, naročito oko ovih, neto nismo se dotakli uticaja medija na ovaj sukob Izraela i Irana, na taj deo, na Tajvan i Kinu, a sam si rekao, dva predsjednika nisu ni spomenula tu reč. Ne, nisu kad ih je pitao novinar, nisu uopšte, ni jedan ni drugi nisu pravili su se da ne čuju tu reč. To je samo još jedan možda mala potvrda onoga što svi osjećamo da može doći do nekih velikih katastrofa u svetu, pa onda možda bolje da se okrenemo jedni prema drugima. Jedini način da opstanemo. I ja mislim da bi najbolje time bilo i da završimo, da se vratimo na onu našu staru dobru slogu, a nje bez ljubavi nema. Samo sloga Srbina spasava. Upravo to. Hvala ti što si bio naš gost, hvala ti što si nam malo pokrenuo pitanje medija da razmislimo kojim putem idemo i nadam se da se vidimo ponovo sa nekom drugom temom i nekim boljim okolnostima, da prevaziđemo ove naše sukobe. Hvala ti što si me pozvao. I ja sam ti uvijek na raspolaganju. Tebi i ekipi koja sa uživanjem sluša tvoj podcast. Vi zapratite ove naše društvene mreže, zapratite i društvene mreže Informera, pogledajte čuvenu emisiju Neprijatelj Vreba, jer evo vidite kakve su Vreba, neprijatelj Daninović. Vreba, evo videli smo kroz ovu našu priču, naročito kroz medije, i dobro razmislite kome verujete i kom novinaru ukazujete poverenje da vam da neke zaključke. Zapratite nas i prijatno do naredne epizode.